Mislim, kao i sve u životu, ono što volite nije teško. I ono vas to motiviše da radite i budete bolji. U početku jeste bilo teško, pošto smo ulazili u nešto što nismo ni znali tačno šta je tenis. Ali sad onako baš mi je drago što sam iz tako malog mesta došla ovde i da znam šta je iza mene. Kod zdravog života je najbitniji san, pogotovo za mene, zato što mi to daje nekako snagu i energiju za ceo dan. Rano ustajem, treniram i pre svega i zdrava ishrana je bitna. U nekim trenucima treba znati šta treba jesti, koliko treba jesti, da budemo na otvorenom, da smo na polju i obrazovanje. Mislim da je to isto jako bitno. Jako je teško sve uklopiti, zato sa jednog kraja grada na drugi ručam ponekad u kolima između tenisa, škole i onda uvijek nađem vremena za školu, zato što je meni jako obrazovanje bitno. I kad odrastam trebam znati i kulturu, i istoriju i sve. Pre mečeva volim da nađem neki svoj mir, da se osamim, da nađem neki prostor gde sam sama i da sa sobom nekako razmenim neka mišljenja, šta me muči u tom trenutku i tako. Meni je omiljen Grand Slam Roland Garros, zato što mi je ujedno bio i prvi juniorski ove godine i nekako mi je ta atmosfera pre nego što sam otišla, bilo mi je wow, idem na svoj prvi Grand Slam i nekako je Roland Garros bio prvi. Mislim da tada ću ostvariti svoje snove koje sanjam od malena, da ću biti na najvišim turnirima, na Grand Slamovima, da ću biti top najboljim teniserima sveta. Mislim da je poruka to da pre svega ono što rade da treba da vole i da uživaju u tome. I da ka svojim ciljevima da ih ništa ne sputava, samo da s voljom i željom idu ka tome.